Manija. Kako pa pušiš ti? Paklu celu, ispuši mi. Isušiš, a što ti onda ja dodajem? Zato što pušim više od pakla. Pa to ti kažem, ja pušim dve. Puši više od tebe. A ti dve. Pa da. Ja to uvek kupim u prodavnici ovaj beli, kratki ili dugi, da imam kad mi ovo nestane. E pa to nisam znala i to ću sad utorak da uradim. Da kupim dve pakle da imam. Ma jedno, dosta je za tebe, pusti. Pa dobro da imaš. Baš ono kad nemaš. Ja uvek kupim nego smo. Kome sam još dala nije imao. Neko ko mi je dalo. Meni Brandon i žena dao Marko. Meni Marko dao sinoć dve da mu vratim. I tvoj. I Marko i Brandon mi jednom dao jednom. I ona tvoja sinoć. Znaš koliko mi dobro došla jutro slep. Ja sam ti rekla. Ti kažeš nećeš to uzmeš. Pa da ti uzimam zadnju cigaru. Kako? Tako, ja sam kupila 8 ovih. I ovo nisi kuvala? Jes. A jesi? Vidim bolji ukus. A? Bolji ukus nego u vreloj vodi. Pa bolje. Nego ti se možda malo ohladilo. Neka je. Aspetra. Jebem li ti sunce da je kad ja sanjam Zvezdana Skapuljača? Si ga sanjala, ja ga sinoć nisam prvi. Jebem ti sunce u pičku, ti jebem sa onim buljavim očima. Ali, baš onako kako je ušao u pub da mi kaže da ti kažem da ćutiš. Kako ja da kažem kome da ćuti, lep ti polju. Kažem ja ženi da ćuti. Što je ima da ćutim, bože. Nisam ja došla ovde da ćutim. O, bože, gospode. Unem ti se jedan...